Mi smo došli iz našeg grada da bude oslobođen grad, da pomognemo studentima, da se ispuštuju zahtevi, da konačno institucije počnu da rade u ovoj državi i da se ovi političari navodni već 30 godina skloni da puste ovu pametnu decu, da vode ovu državu, jer ima toliko školovanih koji osvajaju medalje po svetu, ali nisu nigde i propagiraju se takvi nekakvi, pa da kažem, bezvredni ljudi, znate. Nisu bitni toliko u našim životima i ne znaju da vode ovu državu i ne znaju da rade, jer znaju samo da rade za sebe. Mislim da ovoj deci treba podrška i oni ne traže mnogo, oni traže da institucije rade, da se zahtevi ispune. Ono što je divno što su ova deca probudila nešto što sam ja za njih 10 godina mislio da ne postoji više. I u Srbiji i na Balkanu, kada idem na more, svraćam u Makedoniju, bio sam u Hrvatskoj, bio sam u Bosni, ljudi su odustali. Znači ili borave i čekaju da otputuju gore ili su pobegli odavde. Ova deca su svima vratila neku nadu da ovo može biti neko drugačije mesto za život. Nemam pojma, šta god kaže, evo sad sa njim pričam, brat mi je u Zemunu, sa zemunske strane dolazi i stoji već sat i po vremena, ne može da pređe most. Videli smo sada sliku kolika je gužva. Meni šta je ovde najbitnija stvar jeste da su ova deca nama digla emociju. Ovo je bukvalno toliko jako da to više niko ne može da zaustavi. Oni su nam dali snagu, što je neverovatno da dolazi od dece od 20 godina, da su oni uspeli da dignu ovo društvo i da nas, starije ljude, dovedu, da nas probude nekako iz nekog sna, ne znam ni ja. Koje su vaše očekivanja? Poruka mi je da podržavam studente, idemo sa decom, kupamo, jače! Idemo dalje, nema stajanja. Što očekivate da će se desiti od sutra? 8%. Znači, pasteve koji mora da plate. Biće bolje sutra, ovaj će da bude bolje sutra! I bit će pravde kad ovo carstvo padne! Hvala ti! Moja poruka je ako je neko mogao da dođe iz Čačka, iz Užica, zašto ne bi ja mogao koji sam rođen u Beogradu? Idemo do pobede! Što očekuješ da će se desiti već od sutra? Biće li promene? Pa ako se ništa ne desi, onda je sramota. Mora nešto da se desi. Na bolje.